U razgovoru sa svojom sad već rahmetli suprugom Alijom, djed Husein Bećir Bašić je često spominjao odlazak na hadž. Novac je sakupljao godinama. I baš kada je skupio sav novac, pandemija koronavirusa mu je poremetila planove. Te zbog toga 77-godišnji djed Husein iz Jajića kod Kalesije nije bio u mogućnosti obaviti ovu petu islamsku dužnost. Kako bi taj novac usmjerio u prave svrhe, djed Husein je odlučio napraviti rasvjetu u dijelu sela u kojem se zbog nepostojanja adekvatnog osvjetljenja teško kretalo. Sve je to podstaklo djeda Huseina da se odluči na ovo dobro djelo i pozitivno iznenadi komšije i prijatelje. Djed trenutno dane provodi sam, brinući se o ovcama i idući redovno na namaze u džamiju. S obzirom da je bez svoje hanume već 3 godine, a da su djeca vani, ovaj simpatični djed se itekako obradovao našoj posjeti, te ne mogodo smo a da ne promuhabetimo sa njim. Evo djede, imate 70, koliko? 7 godina. 7. Kakav je život bio? Bio je svakakav. Život je bio taki svakakav. Nije se imao nekad ni hljeba da jede. Ali hvala Allahu. Bilo je žare, bilo je zelja, ali bilo je i brašna. Bilo je kukuruzna i brašna. Sve to djedo proživio sa svojom rahmetli ženom i sve smo mi to proživili, djecu odranili, odgojili, poslali u svijet. Ko hoće u školu, evo škola, ako neće, ja sam u Srbiji radio 12,5 godina. Hajde vam. Gdje je školu? Ajde vam, stani tu uđe. Ja dolazim iz posla, zapošljam svog sina. A ti idi dalje. Da tako? Ja. Međutim, tako je i bilo. Gdje je škola? Evo ću ovako, evo ću ovako, evo ću ovako. I tako smo se misli. A naš je dogovor bio samo uvečer. No šta je, moramo ovako, ne merimo. Moramo ovako, ne merimo. Nić, nemoj da budeš dužan. Nemoj da budeš dužna. Da te neko suje, ne dobu. Nego, ako si dužna, zajmi od mene, pa podaj njemu. I lode ga u zajmi, pa podaj meni. A ti si opet ovako, čista kovar, šaka. I čime ste se bavili, djede, evo? Pa bio sam prezeć, ona je bila vam sa djecom. Imali smo životinju, stoku, eto imam i sad, ja to držajem, radi reklacije, sve radi kretanja. I tako to, eto, penziju sam zaradio u prezeću. Ona sa djecom vam, ko je odlazio na posao, kako je rastao u školu, se tako i odlazio na posao, tako smo mi živjeli. Ali ja sam bio ovdje, ali ona je bila direktor. I kako ona se je direktor zvala bila. Hanuma? Ha? Kako se zvala Hanuma? Ali ja. Žena je to bila pametna, žena je to bila, više ono ja, tako tvoje visine, plava žena bila. I tako nebitno, i mi smo se uzijeli, srodili se i tako je to sve bilo, jedno po jedno, jedno po jedno. I eto, petero dice smo rodili, odranuli, ko je stio u školu, ko nije, evo ti posao, uzam im od tebe, dam njemu. Idi sine, sve, nemoj bavi. Ja sam bio pri žiću. Jesu djeca i sad ovdje? Nema nikoga, čujete ti kao, nema nikoga. Da je desno, nema nikoga. Svako je. Jedan u Sloveniji, jedan u Njemačkoj, jedan, dvoje u Austriji, ovo Sarije, Brahim i Sevleta. Oni su u Austriji. Čerka mi je u Beču, a sin je u Gornjoj Austriji. A tojica smo već pratili, bio mi je taj bratić. I tako to djedo je samostava. Da mi je da nađem neku domaćicu, imam penziju Srbije, imam ovu našu, dao bi joj, čerka kada je, baba ženi se, nađe sebi domaćicu, da živi dok je živa u kući, neću joj reći, a, dijete. Treba ženska ruka u kući, jel de? Ne. E, da izvini, ko sluša i ljep, jebe ti kuću gdje nema ženska da se kreće. Eve mi ne ispušuje, sad sam pretvorio od koholos. Ali, eto, ja sam to, hajmo tamo, evo uđemo malo vrtića, pa mi to malo grebemo ko kokoš, malo paradajza, malo paprika, luka i tako, nebito graha koji pecar sebi napravimo da imamo. Ovdje su tu uđi, gori goveda su bila, gori bilo sve. Eto, ja samo ovdje priđem 20-30 metara. A voljam ljučića i čopljam
Ba. I tako smo mi za tu uljumačili. Ali to opet kaj, hvala Allahu. Što je najvažnije, imam djecu zlaku. Ali samo što nas ova korona zajeba. Ja sam bio, dok je žena bila rahmetli živa, sjedimo, pričamo, svašta nešto i zajebajemo se i eto, hajde. Rekao, no šta je ženo, kaj šta je? Šta misliš ti ovako u jednom udalostu? Kao šta to, kakvom udalostu? Rekao, ja se spremam, hoću zahađa ko Boga. I, ma deba kao sin, Allah rahmeti. Nisu bogatiš, jesam. Pa kako, pa ovo, pa ono, no. A nije, mala je to plata bila u Bosni i danas je mala. Penzija, da ne pričaš, najugroženija u Bosni i Hercegovini je penzija naša mala. Minimalna, je li tako i koja? A minimalna, ja. I nebitna. Rekao, no šta je. Danas 50, sutra 100, prestra 50, nebitno, rekao, ali ovo nemoj diraš. Vidiš ove slike ovdje. Ovo je žensko, ovo je muško. Ovo nemoj diraš, da je do Bog smrti. Troši, ne do Boga, do Bog smrti. To si čuva da imaš zaliju neko. I tako smo mi to, sve išlo je to svojim, tako hvala Allahu. Sve smo mi to, nekad i djeca hite koliko mogu, nikad nisam natražio. Nikad! I ona mi kaže, nemoj da bi mi djecu grozio. Ne zna se ko će prije. A ko će ti daj, ako neće, ti imaš svoje. Ja to malo ovaj kontam. Sve je dobro, jeste dobro. Ti imaš svoje obaveze. Ti ako hoćeš, babi, daj milost, sad pričali smo, daj milost, ako hoćeš, ako hoćeš, nemoj. Nemoj poraslat, nemoj. Ako mi bude steglo, hoćeš toliko para nama da ih pošalješ, ne interesuje me. Jeste li već tada imali pare za hadž? Skupljene pare? Jesmo. Mm-hmm. Jesmo imali. I šta vas je spriječilo da tada odete? Sam je spriječilo ova situacija sa koronom. Sa koronom. I šta ću ja sad? Ovdje sam razmišljam, klub kovolikač koji ja njega odmotam i zamotam. Šta ću, kako ću? Djeca kao baba, nama pare ne trebaju, pa i ne trebaju. Hvala Bogu. Ne trebaju nam razmisliti šta bi najbolje želio. I ja sam to sam, sve donio odluku, ja ima priču. Ovoga starijeg, a i čiji, ona je najstarija. Pa žensko opet tu i tamo, naš malo muški više razmišlja i susjeća više s ljudima nek žensko. Ona ima svoj posao, kuća, posao, posao, kuća, eto, to je žensko i nema više. Mora ona ići, kad ne radi, nebitno. Ali to je tako bilo. Rekao, znaš šta je sine, eto tu gdje ste stali, još jedan stubu da udarim tamo. Rekao, ja bi najvolio rasvetu da udarim od tale do odle. Babo, imaš financije? Rekao, ja ako ne mogu poigrat, neću kolupat. Hvala ti, babo. Hvala ti, babo, kad si to naumio, kad si to ne mereš, vidimo da ne mere, nije samo ti, nego ne mere mnogi narod otići. Ja, ograničen je broj bio. Ograničeno, šta, kako more, ali eto, sve smo mi to tako pričali, ja njemu kajem, i sa djecom, ja hoću svaku da pozorim, sine, tako, tako. Tako je to bilo. Babo Bujru, ako ti fali, eto imaš. Halo, pa će ti sazati s tim njaj. Ne treba mi sine ništa, hvala Allahu, babo ima para. Ja sam se spremao za toga, Allah je, da kajem Allah, ali ovo je sve glave usijane nam napravile. To nije to, nikad to nije zabijalo. Uvijek se mrlo, uvijek je bila gripa, neka, šta ja znam, nebitno, baš one ospice, djeci, šta, umrlo, umrlo, sad javio koliko umrlo, pa ne mogu ja još 100 godina, valja meni umrije tako voda. Ono sad javio se, umrlo toliko zarano, pa još ja ništa, dva put me ovdje ga Milica patala. Djedo, šta je, nekad ja umijem štap, idem, nekad gonim oči, gdje ti je maska, tu će mi. Evo meni zraka, evo meni maske. Moja životinja sa mnom ide, idem, pričaš njima, idem, zračim se, meni ne treba to.
Jedino kad pođem u banku, da plaćam struju, telefon, nebitno, dinem svoju penziju, e onda u vreću nabijem na glavu. I to je sve. Čim ja iziđem, ja nju nama udem. Ali eto, upravo ta situacija vas je ovaj... Tako sam riješio. Natjerala da odgodite, hač. Jes, odgodio sam. Ali opet nisam, opet ako mala da života. Opet ću. Ako bolja, kad. Eto, hoću... Sad ove godine možda. Ne mere ove godine. Hoću vodu. Mm-hmm. Ajer vodu, tam gdje ste stali, ima u mm-hmm. gorunoj šumi voda, hoću da dovede montka za hajer. A koliko ste uradili ove rasvite, koliko metara? Ja mislim jedno 500 metara da ima. Mm-hmm. Eto, kako ste naišli, hoću još jedan stup, rekao sam da udari, i eto, tam ima jedno brdo, tam u Przivca, pa onda tu ima autobuska stanica, i onda ulezi u selo. Jedno 500 metara ima. I tako kako su ovdje evo mještani reagovali na tu vašu, na to vaše dobro djelo, ja mogu tako slobodno reći. Jesu li zadovoljni? Pa ja trenu kada budu zadovoljni ili nemoj. Ima ljudi, hvala im. Svaka čar, čestitaju mi, dođu mi, prođu oni to tuda da vidi. Ali oni se čude, otkud meni te pare, nisam u Austriji, nisam ovaj, tam vam. Ja ranim ovdje. Ja prodam po 5-6 kurbana najmanje za bajram. I tako to sve išlo. Alhamdulillah. A što tiče komšija, da li mene volio, da li me mrzio, to djedo ne interesuje, on uniđe vam iziđe. Ne. Allah vidi. I vidi narod. Eto, otkud ti došla od Srebrnika u Jajića. I si kad mislila u životu da će tu doći? Nisam definitivno. A ne, baš tako. A onaj tamo, recimo, iz Loznice, iz Beograda, najviše od tuda, pošto ima tamo srpsko selo, vam od nas dol. Aj, otkud ovaj će, otkud, ko je ovo radio? Pa meni svi biću, da ne radim ja to. Da radi moj sin što je u Austriji. Jesam, hvala Bogu. Maša, kad divim se svemu. Hvala, brevite, hvala. Pa kako je to? Ne znam ja, pitate njega. Išao sam je preko, mislim, Zajnice. Čovjek mi kaže, imaš djedo, popušta 50%. Kad sam ja to rekao, idi šta bi, dobro. Djedo je spreman, ufat se ukolo, poigrat i zapjevat. I sad evo planirate hajer vodu, ili tako? Ako Bog da. Ako me smrt prevari, Alhamdulillah, opet, Allah je to sve, Allah sve zna. Ali to hoću, to sam uporan, ako Bog da. To sam uporan 100%. Ali evo, ostaće ako Bog da ta dobra djela uvijek i za vas. Pa, neću mu kajati da je to tvoja ta rasveta. Neću kajati ovoga dječka, ovoga mog bratića, Husejnova. To će on pričat, moja unčad, pravo unčade. Ovo je moj djede. To je moj djedo. Njegovo dobro djelo. Njegovo dobro stalo. Svi gledamo možda, milina, asfalt, rava, fino, zrav, čist, voda dobra, zdrava nam voda, prirodna voda, sve to pod, a ti kajem pod milijem Allahom, Allah nam je dao tako, a ti sad ako nešto ti ne moraš. I ako ne mereš, ne. Allah te ne duži ako ne mereš nešto. I ako ne mereš klanjat, kako treba, moraš se deći. Ne mereš se deći. Lažeći, da nije ti klanja obavljaj nako što jest, Allah će pisati. Ja? I je li vam žao što niste otišli na hač? Jes mi žao. Nije mi žao malo nego preko više. Ali hvala Allah opet. Opet hvala Allah što mi je dao zdravlje. Rijetki su oni koji se odreknu nečeg svoga za dobrobit zajednice. Te je upravo ovo djedovo djelo dokaz da dobrih ljudi itekako ima.